Ćao drugari, dobrodošli u još jedan novi video i u današnjem videu želim da pričam o tome kako biti samosvestan, odnosno kako postati osoba koja je svesna sebe, svesna svojih vrednosti, svesna ko je on, svesna šta želi u životu i svesna o mnogo stvari. Pre nego što počnemo da pričamo o tome, ukoliko niste, zapratite, subscribeujte se na moj kanal jer planiram da napravim mnogo moćnih videa koje mogu da vam pomognu u izgradnji i poboljšavanju vaše ličnosti, u tome kako možete da komunicirate, u tome kako možete da promenite neke stvari koje vas muče ili stvari koje bi unapredili kod vas, jer smatram da svaka osoba ima potencijala za rad na sebi i ima potencijala za napredak. To bi rekli u našem narodu, čovjek se uči dok je živ. I evo i ja, kao što pričam sa vama i delim vrednosti sa vama, isto učim nove stvari, isto se razvijam kako bi što bolje pomogao ljudima, kako bi ja bio bogatija osoba, ne mislim materijalno bogatija, nego bogatija u svojoj svesnosti, bogatija u svom znanju, bogatija u raznim kontekstima svog života. Ono što želim da vam kažem pre nego što počnem da pričam o samosvesnosti jeste koliko je to nama važno i koliko to nama znači u našem životu. Samosvesnost je jedna od jako bitnih stvari u našem životu, jer kada smo samosvesni onda nemamo potrebu da ispiramo sebi mozak nekim bez veze stvarima, znači znamo ko smo, znamo koliko vredimo. Samosvesnost je jako bitna u odnosu sa drugim ljudima, jer kada smo svesni sebe, nije nam lako oboriti samopouzdanje. Ne može neko nešto da kaže i da mi zbog toga potonemo ili padnemo u depresiju. Ne može da nas povrede toliko nečije reči. Druge neke stvari imaju manji uticaj na nas, kažem, loše neke stvari. Zašto? Zato što smo svesni sebe i znamo koliko vredimo i znamo šta je to u nama što, ajde jednostavno da kažemo, zrači iz nas, širi našu svest, šta je to kod nas što se dopada drugim ljudima, koji su to naši potencijali, koji su to naši benefiti, naše vrednosti koje mi možemo da damo ovom svetu, sa kojima mi možemo da rastemo, da drugi ljudi rastu pored nas. Znači, samosvesnost je jako bitna iz mnogo razloga. Kada čovjek nije samosvestan, tada se događa da taj čovjek ne zna zapravo ko je on, ne zna koliko vredi. Događa se da živi život u nekom začaranom krugu, do nekih loših stanja kod čovjeka, tako da mi nećemo sada o tome da pričamo koje su posledice kada čovjek nema samosvesnost, ali hoćemo da pričamo o tome kako čovjek može da postane samosvestan i kako čovjek može da upravlja bolje sobom. I ono što jeste da prvo znamo u kakvom smo emocionalnom stanju, kakav emocionalni život živimo. Kao što znate, svim ljudima na ovoj planeti upravljaju emocije. Nekim ljudima upravljaju manje, nekim ljudima upravljaju više. Odnosno, ono što ja želim da vam pokažem u ovoj situaciji jeste da postoje tri emocionalna tipa osoba. Znači, prvi emocionalni tip osobe, osoba kojom upravljaju emocije, koja nije svesna sebe, koja nije svesna svojih emocija. To je osoba koja lako plane, lako se iznervira, lako poludi, lako izazove kod sebe bes ili histeriju ili neke druge emocije. Znači, to je osoba čije stanje zavisi od njenih emocija i nije joj baš lako da se iskontroliše. Znači, emocije kontrolišu nju. Drugi tip osobe je osoba koja prihvata svoje emocije, ali ne radi na tome ništa da ih promeni. Šta to znači? To znači da ta osoba koja prihvata svoje emocije, kada joj dođe emocija da je tužna, ona kaže ok, ja sam sad tužan i to je tako, ja to ne mogu da promenim, to je jednostavno tako, pomeri se sa tim stanjem i bude u tom stanju neko vremena dok se to stanje ne promeni. Znači, to je osoba koja prihvata svoje emocionalno stanje, ali ne radi ništa na tome da ga promeni. Imamo treći tip osobe i u ovom trećem tipu osobe zapravo najmanji procenat ljudi živi u ovom trećem tipu emocionalno inteligentnih osoba. To su osobe koje znaju da prepoznaju svoje emocije, znaju da kontrolišu svoje emocije i znaju da promene
svoje emocije. Znači, to su osobe koje na neki način znaju da upravljaju svojim emocijama u vremenu. Što znači da mogu u vremenu da biraju kako žele da se osjećaju, da biraju kako žele emocionalno da reaguju na ono što im neko kaže ili na ono što neko uradi, da izaberu svoja najbolja ponašanja u određenim kontekstima i vremenima. Znači, to su one osobe koje se dopadaju mnogim ljudima. Za njih možemo da kažemo da su emocionalno inteligentne osobe, znaju kako da upravljaju sa svojim stanjima. I to je jedna od stvari ako bi bili samosvesni. Znači, treba da prepoznamo svoje emocionalno stanje, treba da znamo kako da promenimo to svoje emocionalno stanje. Ukoliko imamo nekih negativnih emocionalnih stanja, treba da znamo kako da promenimo taj nekoristan obrazac tih emocionalnih stanja. I to ja radim sa ljudima na privatnim coaching sesijama, na mojim kursevima, učimo dosta o tome kako da menjamo svoje stanje i kako da postanemo emocionalno svesni, znači svojih emocija, kako da bolje upravljamo sobom. Sljedeća stvar koju samosvesna osoba zna je da zna ko je ona, da zna šta znači ovom svetu, šta ona znači u ovom svetu, zna svoje značenje, zna koje su njene osobine, znači to je jako bitno, zna koji je njen identitet, kako da postavi sebe u određenoj situaciji, kako da reaguje na određene situacije, zna kako da se ponaša u skladu sa svojim karakterom. Znači, to su također jedna od stvari koja može da vam poboljša vašu samosvesnost. Znači, morate da znate ko ste vi, morate da znate kako da izrazite svoj karakter, svoju ličnost i morate da znate kako da se postavite u određenim situacijama, znači u skladu sa vašom ličnošću. Kada ponašanje, ajde da kažemo i identitet nisu usklađeni, onda identitet počinje da bude klimav. Zašto? Jer se mi ne ponašamo u skladu sa svojim identitetom i u skladu sa svojim vrednostima, samim tim na neki način ne počinjemo da ne verujemo dovoljno u to. Ono što je lek za ovu stvar da bi učvrstili svoj identitet, da bi postali samosvesni, jeste da se ponašamo u skladu sa svojim karakterom, u skladu sa svojim vrednostima, u skladu sa svojim identitetom. Kada se tako ponašamo, mi na taj način poštujemo svoje vrednosti, poštujemo svoj identitet i on postaje mnogo čvršći. Samim tim mi stičemo svest o sebi, ko smo zapravo mi, koliko vredimo, koliko značimo sebi, drugima, ovom svetu i koliki je naš doprinos. Tako da su to, ajde da kažemo, neke jako bitne stvari koje možete da naučite mnogo detaljnije na mojim kursevima koje radim sa ljudima i na mojim privatnim coaching sesijama. Također, jedna od stvari je naše vrednosti. Samosvesna osoba zna koje su njene vrednosti i neće se ponašati u skladu sa nekim drugim vrednostima kako bi zadovoljila nečije druge vrednosti. Neće bežati od sebe, znaće koliko vredi, znaće koliko znači sebi, drugim ljudima u ovom svetu i znaće kako da se ponaša u skladu sa svojim vrednostima. Znaće šta vrednuje u svom životu, šta ne vrednuje, čemu daje veću pažnju, čemu daje manje značenje, manju važnost. Znači, osoba koja je samosvesna sebe će također znati čemu daje značenje, važnost, čemu daje vrednost. Također, jedna od jako bitnih stvari, osoba koja zna svoje vrednosti će u svakom trenutku znati da li je nešto za nju ili nije nešto za nju. Da li želi nešto u životu ili to ne želi u životu. Znači, osoba koja zna svoje vrednosti također jako dobro zna da vrednuje sebe, zna da vrednuje druge. Također, osoba koja zna svoje vrednosti također te iste vrednosti ili neke druge zna da prepozna u drugim ljudima i da vrednuje to, da da zaslugu nekom, da kaže sviđa mi se kod tebe zato što si takva i takva osoba, zato što poštuješ to i to, zato što voliš to i to, volimo iste stvari. Tako da to je isto jedan od načina da znate, znači da bi bili samosvesni, jedan od načina je da znate koliko vredite. Osoba
koja je samosvesna također zna priču iz svog života, zna priču kakav je život živela, koja je lekcija izvukla iz toga, kako je tekao njen život. I osoba koja je samosvesna nema potrebu da uveličava sebe, niti da umanjuje sebe, nego gleda pravac u istinu, znači pravac u ono što je tačno. Također, osoba koja je samosvesna nema potrebu da veliča druge ili da spušta druge, nego gleda u ono šta je tačno, šta je prava istina kod drugih ljudi. I na taj način može jako dobro da proceni druge ljude, na taj način je jako emocionalno inteligentna i može da vidi kako se drugi ljudi osjećaju, da ih razume bolje, da stvori bolji odnos sa drugim ljudima. Osoba koja je samosvesna također zna da, recimo, da kažemo, prepozna svoje greške, prepozna gdje je pogrešila i zna da ispravi tu grešku, znači zna da uvidi svoje nedostatke, zna da vidi svoje mane, ne samo vrline. Zašto? Rekli smo, ona zna da vidi istinu kod sebe i to je osoba koja je samosvesna. I osoba koja je samosvesna će također, kada uvidi nešto kod sebe da ne valja, pokušati da to popravi i da promeni to. Na taj način, vežbanjem ovakvih stvari, osoba postaje sve više i više samosvesnija u svom životu. I ukoliko želite da postanete mnogo jače, detaljnije samosvesni, da mnogo dublje uđete u suštinu, uvijek mi se možete javiti i pitati me kako možete da popravite to i kako možemo da radimo na tome. Ja ću biti tu da vam to pokažem. Šta još želim da vam kažem? Želim da vam kažem da samosvesnost je jako bitna u našem životu, jer kada smo samosvesni mi gledamo pravo lice istine, mi znamo da pogodimo u suštinu. Nama je teško prodati maglu, teško nas je ubediti u nešto što nismo, teško nas je prevesti žedne preko vode, što bi rekao naš narod. I zato je samosvesnost jako bitna, jedan stup, jedan oslonac, osnova našeg identiteta, znači osnova toga ko smo mi, kako živimo, kako razmišljamo, kakve odluke donosimo i na koji način zapravo radimo neke stvari. To bi bilo to, drugari, u ovom videu. Verujem da vam se dopao. Ukoliko vam se dopao, podelite ga sa prijateljima, lajkujte ovaj video i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Subscribeujte se obavezno.